Zove se Igor. A zašto Zekutor, Igore? Porodični, tradicionalni nadimak koji počinje od dede, koji je takođe svirao saksofon. A pre toga dede je malo... Dede je bio egzekutor, a? Pa, zato što je prvo igrao futbol i šutirao je penale. Aha, aha. A to je... Kasnih 60-ih su ljudi u selu čuli na Slobodne radio Evropa egzekutor, egzekucije i onda je to tako postalo egzekutor. Oni su na svoj preve, tako. I tako je nastao egzekutor. Tako je. I ti si preuzeo dedinu. Da, preko oca, pa na meni. Odlično. Šta ćeš nam svirati? Jedno domaćinovo kolo. A, super se slaže uz ova... uz ove razne specijalitete. Izvolite, Narodni ansambl Radio Televizije Srbije pod upravom Siniše Većentijevića i Igor Zekutor. Izvolite. Hvala lepo, bio je to Igor Zekutor. Čuli smo domaćinovo kolo.